Dragi moji poštovani gledalci, vreme neumitno teče, evo nas opet u emisiji sa nama u svet, Novosadska televizija, rekoh najbolja televizija u Vojvodini, a boga mi najgledanija. Večeras ćemo takođe, kao i svake nedelje, proći kroz 15 slika poznatih ličnosti iz njihovih sfera života, bilo da je medicina, politika, umetnost, pevanje i tako dalje i tako dalje. Ostanite s nama sledećih sat vremena, bit će jako interesantno. Ono što sam hteo da vam kažem, da sam vrlo zadovoljan koliko nam pišete i koliko tražite goste, ja ću se truditi zajedno sa mojim producentom Kisićem da dovedem što više gostiju koje vi tražite, a dok ne nađete, mi ćemo naći i iskopati za vas najbolje umetnike, medicinare, lekare, advokate i tako dalje i tako dalje. Ajde da idemo odmah sa prvim gostom večeras. Bojan Veličković, operski pevač, sad pomalo i pop pevač. I narodni pevač. I narodni, sve pevač. Sve. Bojane, dobro večer, dobro došao. Dobro večer tebi i tvojim divnim gledalcima. Kako iz opere, u stvari, da li može u Srbiji da se živi od opere? Ajde da krenemo od toga. Da li može da se živi od opere? Pa, može da se živi ukoliko neki elementi iz života se poklope tako da ti je roditelj bogat, da imaš stan u Beogradu, u Novom Sadu, tamo gde su operske kuće, onda je mnogo lakše razmišljati o tome, ali je malo teže kada mi sa juga Srbije, sa severa, zapada, dolazimo u veće gradove, moramo da razmišljamo o egzistenciji, onda je malo teže, ali u svakom slučaju ako je neko posvećen, vredan, radan i kvalitetan, mislim da uvek može da nađe pravi put. I da ti si našao pravi put tako što si, baviš se i pop muzikom, imaš svoj bend. Tako je. Zvučite fenomenalno, ja sam vas slušao. Hvala najviše. I sad za vreme korone, kakva je situacija? Pa užasna, užasna, nikad gore. To svi znamo i osjećamo, pogotovo mi muzičari. Ja imam tu, da kažem, sreću da radim i u muzičkoj školi već 14 godina u Valjevu, predajem solo pevanje, pa imam platu s te strane i nekako mogu da živim, ali mnogi moji prijatelji ne mogu i moji muzičari koji rade sa mnom u mom bendu. I onda stvarno onako teško, mnogo mi je žao situacije i nadam se da će sve ovo proći. Čekaj, ti živiš u Valjevu? Ne, ja putujem u Valjevo. Putuješ u Valjevo svaki dan? Ne, utorkom i petkom radim. Utorkom i petkom imam pun fond, ali eto radim i prvu i drugu smenu, spojio sam. Da. Znači tako si spojio da možeš da se posvetiš i pevanju i učenju i imaš li neki hobi? Pa, hobi mi je pecanje. I tebi pecanje. Da, ja. Prošle nedelje Nemanja Nikolić, on je pričao o pecanju. On je moj prijatelj i drug, pozdravljam ga ovom prilikom. Pa da, jednostavno, potičem iz Lebana, iz malog mesta na jugu Srbije. Živeo sam u kući, priroda je svuda oko mene bila i definitivno me je kupila za ceo život. Čime god da sam se bavio u životu, ja znam da bi se vratio u prirodi. Tako i dan danas, to je nešto što mi ispunjava, što jednostavno u meni ugrađuje sve one velike rezervoare pozitivne energije i psihičkog odmora od svega. I ti sam znaš koliko je teško raditi s ljudima. Ja radim i u klasičnoj muzici, i u pop, i sa mladencima i tako dalje, sa biznismenima. I onda sve te priče, gužvanjac uvek treba... Utiču na tebe. Utiču na mene da i jednostavno ako ne pobegnem u prirodu da pecam ili u lov, ja ne idem da lovim puškom, ali idem tako da se ishodam malo sa prijateljima, da se ispričam. To je zapravo prava zabava za one koji to razumeju. Koji razumeju i koji vole. I koji vole, da. Proći ćemo kroz tvoj život u 15 slika. Pre toga da te pitam kako se sviđa kod nas u Novom Sadu, naš studij. Predivni ste, pa predivni ste uvek bili. Novi Sad je za mene stvarno kao grad koji ima svoju posebnost od arhitekture preko ljudi. Ti si predivan uvek, prijateljski nastrojen, profesionalac u poslu, vaša televizija, fenomenalna. Tako da, eto, to je. Idemo. Prva slika, legenda i moj prijatelj iz detinjstva,
sa tobom, gde ste se ovo slikali, Džiboni? Pa da, mi smo, to je tako jedna situacija, u Falkensteineru, u Beogradu. Imao sam svadbu, pevao sam svadbu, i odjednom, dok smo mi pričali, tako za muzičkim stolom, prilazi mi čovek, kaže, dečki, jel može jedna cigara, ali imate cigaru? Ja se okrećem i vidim. Ne možeš da veruješ. Ne mogu da verujem ko mi traži cigaru. Nažalost, ne pušim. Mislim, u tom slučaju, nažalost. Nisam mogu da mu ponudim, ali sam rekao da ću se snaći. Naravno, ali će morati da se slika sa mnom. I onda je seo sa nama, ispričali smo se lepo, predivan, jedan gospodin. Ja nemam reči za njega. Toliko je i kvaliteta. Ceniš li ovu muziku? Mnogo, mnogo. Baš volim. Tako da, eto, to je ta slika. Sa Džibonijem. Sa Džibonijem. Legendarnim Džibom iz Splita. Tako je. Šta najčešće sviraš po svirkama, po tezgama? Pa, ja sam nekako poznat po tome, sada i bend moj koji sam oformio pre godinu dana, da radimo sve od muzike, od stranog pop roka do narodnjaka, Šabana. Znači sve, ali najveći akcenat na svirci su mojih 10-15 minuta pevanja klasične muzike. Conte Partiro, Kaljinka. Ajde nešto. Šta ćemo? Šta hoćeš? Baš se mi zatekao. Samo da je italijansko. Kaljinka, kaljinka, kaljinka maja, sadu jagda malinka, malinka maja. Bravo. Ja ti rekao... Dobro, italijanska, ali dobro ti, može italijanska. Ajde. Granada, tierra soñada por mi, mi cantar se vuelve gitano cuando es para ti. I tako dalje. Haljinka, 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 halja. Da, to su ti momenti, kažem, na svadbama kada ljudi požele, mladenci, biznismeni kojima sviram zabave, da čuju. I tu sam negde poseban u toj priči. Za razliku od drugih. Za razliku od drugih, da. Znaš li ovu Danijelu Ubović? Da. To je moja velika prijateljica, pozdravljam ovog puta. S njom sam započeo jednu predivnu saradnju. Od ranije smo se znali, poznavali, pričali, dogovarali, ali sada ova korona nas je nekako spojila, imali smo nekoliko značajnih nastupa na RTS-u i eto, velika je sreća i čast da sam sa njom, da sam njen partner u poslu. Svaka čast, s njom biti partner je velika stvar, evo tvoj hobija, šta je ovo? Pa to je jedan mali šarančić od 20 kg. Jesi ga zadržao? Nisam, naravno. Što? Pa ja volim da pustim, pogotovo kada... To sam na Miki Alasu pecao i tu je važna parola uhvati i pusti. I onda se svi držimo toga. A inače volim da... Znam da i Nemanja skoro gostovao kod tebe. Prošle nedelje. Prošle nedelje, da, video sam. I on kaže, nosim kući ribu onoliko koliko mi je dovoljno. Tako i ja. Nikada ne pravim neke zalihe, jer riba treba sveža da se jede. Tako da, eto, to je moja pasija, to je moj život, na neki način. Priroda, ribolov. Nije ti dosadno? Ne. Mom kumu je dosadno. Recimo, kaže, ja mislim da svi vi ribolovci ste jedni glupi ljudi koji nemate pojma. Kaže, gde je tu radost? Gde je to adrenalin? Če potrošiš sila novac da bi kupio prehranu, ne znaš, štapove, neke skupe i sve to, i odeš da gledaš u plovak koji će možda da se pomeri, a u većini slučajeva se ne pomeri. Ne pomera, tako da, eto, ja sam srećan. Vidi se da voliš Džibonija iz ove slike, nosiš kapu kakvu on nosi na koncertima. E, pa nisam ga nešto imitirao u tom... Ko ti je idol? Pa idol mi je Pavarotti, pokojni Pavarotti, da. Ozbiljan idol. To je nešto što traje od kad znam za sebe. On je kompletna ličnost bio pre svega, onda grandiozan pevač svetskih razmera, najveći pevač svih vremena, svih stilova. Jednostavno, to je on. A ovo je bio koncert, bilo mi je hladno, pošto sam ja, evo, nemam kose. Imali smo koncert u Šapcu, i bilo je minus 17 stepeni preprošle godine i ja sam morao nešto da stavim preko. Inače, volim ovako, bez bilo čega da nastupaš. Pa da. Dobro, ovde si za klavirom, sviraš klavir? Sviram klavir, to je u muzičkoj školi, jedna fotografija, eto, malo da
iz muzičke škole, iz moje učionice, gde držim časove deci. Dobro, jel te vole deca? Volem, tako kažem. Nisi strog, opasan? Pa nisam, u zavisnosti nekada, nisam strog nikada, ali jednostavno imam svoj način da dete kome fali malo autoriteta, da to i doziram, spram deteta sve, ali stvarno sam prezadovoljan, da kažem, svojim radom i decom, talentovanom decom. Ove godine ima dva studenta koje treba da upišu muzičku akademiju, pa se eto ponosim i jedva čekam rezultate. Svaka čast. Jesi gledao Sons of Anarchy? Nisam. Zašto nisi gledao kad voziš ovakav motor? Ovo tvoje ili... Nije, to je motor, kada sam snimao spot pre godinu dana za pesmu Još sam tvoj, koja je bila jako slušana, jedan prijatelj iz Novog Sada mi je prosledio svoj motor. Da nije Giovanni možda, pošto moj drug Giovanni ima takav motor, ono... Nije. Otpevaj mi refren te pesme, da, pošto ovde... Još sam tvoj, ja do kada ću, voleo bih da ti budem drug, sada kada ljubav nije tu, one ne, dok si moja, ja ću biti tvoj. U raju bili smo, ali sad više nismo. Dobro, kako se snalaziš na estradi? Na estradi, pa... Pošto je to opet drugačiji soj od škole, života koji si navikao da živiš... Pa jeste, skroz je drugačije. Onako, ja volim ljude, ja volim pristojne ljude poput tebe i svako takav ko me pozove, ja se uvek odazovem, volim da popričam. Naravno, ima tu laktanja kad su pitanje kolege, sve to, ali ja imam svoj pravac, ja imam svoju jednu prijatnu, lepu priču koja meni odgovara. I nećeš po svaku cenu. I neću po svaku cenu, radim više pop, ali sva moja klijentela zna da mogu da otpevam Šabana dobro ili bilo kog kvalitetnog našeg pevača, tako da jakim ljudima iz sveta biznisa, poput Matijevića, jednog mog prijatelja Marka Sokanovića i tako dalje, iz Novog Sada sam baš radio svadbe i velika veselja, tako da, eto, nekako i važni ljudi iz sveta biznisa znaju šta je dobro. Dobro, ali kako ti se zove bend? El Maestro. El Maestro? Da, pošto mene zove Boki El Maestro i onda... El Maestro, majstor, a? Pa kao da. Dobro, jesi ovde majstor, snimaš spot ili šta se ovdeš? Da, to su bile fotografije sa mog prvog seta, kad sam oformio bend i krenuli smo u reklamu, izdao pesmu Milena. Eto, to su te fotografije sa tog seta i vrlo su mi značajne. Tad smo se i upoznali kad si snimio Milenu kod Lekiš. Jeste, da. Dobro, ovo je... To su ti opasni momci. Opasni momci. El Maestro momci, da. Jesi birao muzičare? Jesam. To me interese, kako si... Jesam, birao sam muzičare iz poglavlja sveobuhvatnog vremena, koliko se bavim muzikom, birao sam stvarno profesionalce i dobre ljude pre svega, i onda kada sam svakog od njih ponosob pitao da li bi želeli sa mnom da uđu, da mi budu pratnja, da budu moj bend i ja njihov pevač, jel te, sklopili smo odmah svi dogovor da to bude tako. I neki su bili u svojim bendovima, ali su ipak, jer smo sarađivali inače kroz taj period, gde su bili u drugim bendovima, ja iz nekog trećeg, i ja sam ih jednostavno sklopio. Znao sam da je to prava kombinacija i stvarno se to ispostavilo. Gde vežbate? Vežbam na Čukarici. Kod mog bubnjara, Jovana Pečića. Je li imate probleme s komšilom? Nemamo, zato što je valjda prijatna muzika i onda... Tako da on ima svoj studio i mi tamo vežbamo. Danas imam posle tvoje emisije, večeras idem da odradimo probu. Dobro, reci mi, kad radite probu, ko je taj ko bira pesme, ti ili... Pa, ja volim da čujem šta ko ima da kaže, svi su oni jako kvalitetni intelektualci, svako od njih je završio fakultet, i ja volim da čujem. Ja sam neko ko presteče, kaže, u redu, to ćemo, ali iz tih razloga, ali svi donosimo onako lepe, konkretne
zaključke, šta bi to bilo dobro da se... Pa dobro, kako jedan operski pevač može da se snađe na svadbi, to me interesuje. Pa ja sam dugo godina na estradi. Da, dugo godina. Ja sam bio u Megamix bendu 10 godina. Ja sam radio bukvalno sve svadbe, čak i dvojkaške svadbe i sve to, ali se nikad nisam odrekao solo pevanja i to kvaliteta tog repertoara. Tako da ja sve znam od repertoara, tako reći, sa jedne svadbe. Šta ti se sviđa od narodnjaka? Šta voliš da pevaš? Pa volim Šabana da pevam, volim da pevam Tomu Zdravkovića, volim Harisa, pa sve naše kvalitetne izvođače. Volim i ovu mladu, mlade nade, moderne pesme, ali to proberem i eventualno kada neki mladenci ili neko zatraže određenu pesmu, ja i to skinem da bi im učinio, ali... A Rastu? Rastu ne, još ne. Još nisi stigao? Još me ne privlači? Da, ne privlači, da. Dobro, ali... Ali dobro, poštujem. To je muzika koju ljudi vole... Tako, ja to poštujem. To treba poštovati. Šta je ovo? E, to su moje drage koleginice koje sada grade lepu karijeru sa Sofrom. Sofronijevićem, u njegovom su bendu. Inače su moje prijateljice iz Niša, zajedno smo studirali. I mnogo mi je drago. Znači, završile su... Da, završile su muzičku akademiju. I pevaju sada. I pevaju. Pa moramo. Mislim, da je ovde takav način ophođenja samog društva prema operskim pevačima, gde se isplati da se održi koncert i tako dalje, možda bi se isključivo, ne možda, nego sigurno bi se bavio samo tom vrstom muzike, ali ovako jednostavno svi mi moramo da se snalazimo. Dobro, šta kući slušaš kad si sam? Najviše volim klasičnu muziku. Volim Carmen da slušam, volim da slušam razne stvari iz klasičnog opusa. Moj sin sada trenutno svira klavir, pa onda Rahmanjinova volim da slušam i tako. Prosto se podsjećam onih lepih dana studiranja i lepih melodija. Tako da to najviše volim, ali naravno svoj repertoar kvalitetnih pevača koji se traži na svirkama, to isto mora da pratim. Je li ti Bata Zlatković nešto predavao? Bata Zlatković je moj prijatelj u Nišu. Nije mi ništa predavao, ali se poštujemo i cenimo, volimo. On je legendan. On je legendan, tako je. Ovo je photoshopirana slika sa... Nije photoshopirana. Šalim se. To je slika sa dragom mojom Gabrielom iz RTS-a. Imali smo jedan sjajan nastup, pevali smo Podmoskovske večeri. I tako, bilo je fantastično i uživali smo. Ti si proputovao ceo svet sa... Jesam, dok sam studirao sam... Zašto mi nisam dao slike sa putovanjem? Pa nisam, eto, odabrao sam te koji su bili u telefonu, pošto i sam znaš koliko je teško sve te iz istorijata slike sačuvati i kopati po kompjuterima i tako dalje. Eto, to su neke slike koje su mi bile tu pri ruci, ali naravno, bio sam sa niškim orkestrom i horom, jako... Bili smo intenzivni u putovanjima, bio sam u Španiji, Norveškoj, Italiji, Španiji, Moskvi, Rusiji. I šta je ostavilo najveći utisak na tebe? Moskva. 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 Sala, Rahmanjinov sala, gde sam pevao, bio solista i pevao Živom Kiselevu, njegovu kompoziciju kao solista. To mi je bilo onako naj... I je li te bila frka? Pa nije, zato što sam ja nekako, uvijek sam siguran u sebe, pogotovo tada sam bio u zenitu, da kažem, i treninga pevačkog i tako dalje, da sam, ja sam se hranio. Kakav je to trening pevača? Pa to je vrlo onako, trening koji zahteva lepo spavanje, lep život, normalan, bez alkohola, bez pušenja, intenzivne treninge, da kažem pevačke, upevavanje, sve to što je bitno. I onda kada uđeš u taj sistem, to ti je poput Novaka koji redovno trenira, svaki segment lepo ispunjava. Bio sam i ja, nećeš verovati, u tim segmentima života kad je to bilo tako. Dobro. Ova lepotica? Ta lepotica je moja supruga. Sada supruga Nišlika? Nišlika, da. A, tačno sam znao. Koja mi je rodila 3 zlatne dece. Eto. Kad ste se uzeli, jako mladi, ti si mladi. Pa nisam, pa uzeli smo, ja sam imao 28 i ona je moja generacija. U 28. smo se uzeli i eto, dobili sina odmah. Šta je ona završila? Ona je završila književnost u Nišu. Nažalost, malo je teže sa poslom u našoj zemlji, ali dobro, snalazi se, radi sada u jednoj školi, tako da
ja sam zadovoljan. Nek su živi i zdrava deca i ona i ti. I hvala, takođe. Ovde ličiš na crnog. To je bilo na sajmu. Fotograf Sonja Foto me je rekla, ja te vidim na jednoj pruzi. Dobro. Jako blizu Dunava, ambijent je takav, stavit ćeš ove naočare, kreni sa mnom. Ja sam krenuo, stvarno ispala super fotka. Pa fotka je genijalna, ne kažem ti, malo me podsjeća na crnog, ali dobro. Crni je moj drug, veliki brat i prijatelj, nije gost u ovoj emisiji. Ali to ne znači da neće. To ne znači da neće. Ovo je malo nepristojna fotografija sledeća. Ja sam to greško poslao, ali to smo hteli da pokažemo. Mislim, moji prijatelji su mi jako dobri prijatelji. To je sa snimanja spota Milena. I jedan prijatelj nije mogao da dođe. Supruga mu nije dala. I mi smo, i oni su eto poslali mu to što su poslali. Dobro, reci mi, jel tebi supruga stroga? Pa nije, samo što jednostavno troje dece stvarno zahteva puno obaveza, puno posvećenosti i tako dalje, pa ne mogu baš uvek da idem gde god me neko zove i pozove i tako dalje, ali sam skoncentrisan da prvo njima budem u kući, a onda sve ostalo da završa. Naša legenda, jedno veliko zadovoljstvo, jedna prelepa svadba gde je i on bio gost našem bendu sa svojim tamburašima koji su se tu sa nama prikopčali i bilo je predivan čovek i pričao sam s njim jako dugo i prosto legenda je legenda, ne kažu. Tako je. Jesen stiže, Dunja moja. Da. Ovo? To je sa gostovanja na RTS-u, to je majin prvi radni dan i eto. Ozbiljno? Da, i moje gostovanje sa njom i baš sam onako uživao. Voliš da gostuješ? Pa volim, kod prijatnih ljudi volim, ne volim onako neke koji su prepotentni, jer sam ja prirodan, volim tako da se osjećam lepo i nema razloga da se sa bilo kim ubeđujem oko bilo čega. Svako ima pravo na svoje mišljenje. Pa ova emisija i služi da se ljudi kažu ono što nigde nisu rekli, kao što si ti večeras, i da pokaže iz različitih sfera javnog života ljude i nejavnog života njihove priče. Zato si ti poznan, zato što si dobar operski pevač. Ovde si u društvu Nemanje Nikolića. Da. Jece iz Novog Sada. Jece i Ivana Kurtića. Bili smo gosti kod Leje Kiš i fantastično smo otpevali zajedno uživo pesmu o Đilu. O Đila. I tako, jedno drago sećanje. Leja Kiš je moja velika prijateljica i dobra drugarica. Bila je ovde u emisiji. Profesionalac. A ovo ti je emisija kod najjačih, da, kod najjačih likova. Kod najjačih likova, da. Da. Prsluk Agen. Da. Lepo gostovanje, prijatna atmosfera, lepo sećanje, predivni momenti. Dobro, kako pamtiš svoje detinjstvo? Nisi mi donao ni jednu sliku iz detinjstva. Nisam, eto, ako budem u budućnosti, bićemo mi živi i zdravi, bićemo, pa ću doneti. Pa lepo, živo sam u malom mestu, Lebane u pitanju. Čekaj, Lebane pored Leskovca? Pored Leskovca, tako je, da. 30-oro nas, muškaraca, malo manje devojaka je bilo, sve igre, one značajne za jedno zdravo detinjstvo smo igrali. Ja sam stvarno onako izrastao u kući gde je otac onako poštovao i majku, gde se poštovao i komšija i tako dalje. I tako da sam stvarno srećan što sam potekao iz tako malog mesta, kvalitetne porodice i eto, valjda to nosim i sada. Jel odlaziš u Lebane? Ređe sada, baš zbog korone i troškova na neki način. Sada sam skoncentrisan da ovaj period stvarno onako ublažim, što je moguće da previše ne finansije svoje izlažem tako nekim stvarima gde bi moja porodica trpela, tako da ređe sada, ali ću uskoro otići. Dobro. Ovo je neki set fotografija. Jest, set fotografija sa, kada sam snimao pesmu, Još sam tvoj. Još sam tvoj. Poklanjam ti ove fotografije. Hvala ti. To je uradio moj
brat Kisić, u stvari producent. Želim ti puno sreće, ljubavi i puno zdravlja tvoje deci, tebi i ženi. Hvala, također. I imaš li šta da dodaš, oduzmeš za kraj? Pa ništa, eto još jednom da pozdravim sve predivne gledaoce tvoje divne emisije i da poručim svima da ostanemo mentalno jaki, da poštujemo jedni druge, jer korona, ja sam dva puta imao koronu, vakcinisan sam, ali jednostavno korona deluje na telo, pogotovo na psihu, tako da sačuvajmo brata, sačuvajmo sestru, budimo dobri u saobraćaju, eto, to je moja poruka. A izaći ćemo iz ovoga i veselit ćemo se i bit će svega. Hvala ti puno što si bio iskren. Dragi moji gledalci, emisija Sa nama u svet, pišite, pišite i samo pišite. Nećete se pokrati jer dovodimo goste koje vi volite. Idemo na džingl, pa drugi gost.